Dečiji dućan Nina nalazi se na Žitnom trgu i godinama unazad brojne generacije su upravo ovde obavljale svoju prvu kupovinu za najmlađe članove porodice. Danas dečiji dućan u ponudi ima kompletnu bebi opremu, od krevetaca do posteljine pa sve preko pelena i benkica. Pored bebi opreme tu je i garderoba za decu do čak 8 godina. Veliki izbor igračaka je nešto što ipak ostavlja pečat na svakoga ko prvi put zakorači u ovo malo dečije carstvo. Kod nas možete pronaći širok asortiman bebi opreme, garderobe za bebu, recimo štramplice, kompletići, kapice, pelene, benkice, zatim širok asortiman garderobe za decu od 2 do 8 godina, veliki izbor igračaka, zatim kolica, guralice, biciklovi za decu. Sva garderoba koju možete naći u dečijem dućanu je marke Pom Pom, kojim su naše mušterije zadovoljne i rado nam se vraćaju. Da je Pom Pom garderoba kvalitetna, najbolje govori činjenica da mlade mame kažu da se naša garderoba prenosi generacijski, da je dobar kvalitet i da čak ni boja ni kvalitet se tokom vremena ne gubi. Dečiji dućan Nina zaista svojim kupcima nudi visok kvalitet po veoma niskim cenama, a u njemu možete opremiti kako novorođenče, tako i predškolca. U Rimokatoličkoj katedrali Svetog Ivana Nepomuka sinoć je održan koncert za orgulje i glas pod nazivom Ave Maria. 12 kompozicija posvećenih Svetoj Mariji izvele su Marta Ronto i Ana Aleksić-Šajrer, a sve u okviru projekta prekogranične saradnje Srbije i Rumunije, koja ima za cilj promovisanje horskog pevanja, orgulja i crkvene muzike. Projekat je počeo prošle godine u junu i traje do decembra ove godine. I cilj projekta je da afirmiše crkvenu muziku, horsku muziku i znači orgulje kao crkveni instrument. I znači u okviru ovog projekta se organizuju znači horski festivali i susreti horova, recimo, i znači afirmisanje znači orgulja u smislu držanja predavanja o orguljama, susreti kantora, znači crkvenih muzičara i znači promovisanje same crkvene muzike. Ana Aleksić-Šajrer i Marta Ronto su u zrenjaninskoj publici dobro poznati duo koji gotovo dve decenije nastupa. Velika želja im je bila da održe koncert na kom će izvoditi samo kompozicije Ave Maria. Marta Ronto i ja smo dugogodišnje drugarice, koleginice i da kažem muzičke saradnice u muzičkoj školi Osma Rinković u Zrenjaninu. Već eto 20 godina obe smo tamo u muzičkoj školi i stvarno davnu želju smo imale, pošto je Marta orguljaš, da izvedemo koncert posvećen samo pesmama Ave Marije. I znači kada me je pozvala, ja sam bila oduševljena i rekla sam eto idealan dan danas, pošto je danas Sveta Marija, da izvedemo koncert posvećen Ave Mariji. Znači, izvešćemo 12 kompozicija od 12 različitih kompozitora, neke će se danas izvesti premijerno i sve su posvećene Ave Mariji. Bajkovit vokal Ane Aleksić-Šajrer i neverovatna veština Marte Ronto ostavile su posetioce bez daha. Tokom čitavog koncerta vladala je tišina, a na samom kraju je aplauz ispričao svoje. Zrenjaninska publika, koja sinoć nije bila u prilici da poseti ovaj fantastičan koncert, moći će to da učini 7. septembra u Mužlji. Odmah i sa početkom nove školske godine, 1. septembra, u naseljenom mjestu Torak, bit će održana peti put po redu manifestacija pod nazivom Tajna bakine kuhinje. Šta ćemo sve ovoga puta imati prilike tamo da vidimo? Čućemo od mojih gošći koje su mi se pridružile ovde sada u vikendici. Sa mnom su Sanja Sekošan i Bute Dojna, sam dobro rekla. Žene ispred udruženja Žena, Banaćanke Torak. Dobrodošle pre svega u Zrenjanin i u vikendicu. Dobar dan.
bolje vas našle. Čini se da za vas nije postao ni letnji odmor, ali tako, vi ste bile vredne i u toku leta učestvovali ste na brojnim manifestacijama. Jesmo, evo može. Visoke temperature vas ne sprečavaju u tome? Ne, svakako. Mi smo odvojili vreme zato što volimo pre svega ovo što radimo. Naše članice, koji nas za sad aktivnih ima 10, rade i preko leta. Smenjivali smo se, koje su bile na godišnji odmor, mi smo ove druge njima pomogli da možemo da istrajemo i da naše udruženje ne trpi. Preko leta smo imali par druženja, najskorije smo bili Chicken Fest, tamo je bila izložba svadbenih peškira, jako lepa izložba. Da, to je prvi put i predstavljeno na Chicken Festu, tako? Jeste, prvi put ove godine. Bile smo jako zadovoljne zato što smo uspele da iz škrinja naših baka izvadimo te divne peškire koje su bile vezane, naravno, pre 100 godina. Ima peškira koje imamo koji su stare 100 godina. Naš cilj, u stvari cilj našeg udruženja, jeste da predstavimo ovoj omladini našoj ono staro blago koje smo mi nasledile. A koliko danas omladina poštuje tu tradiciju i svadbenih običaja između ostalog? Ja sam jako iznenađena što sve više omladine i sve više mladoga sveta dolaze i posjećuju takve izložbe, jer udruženja žena, ne samo iz Torka, nego iz svih sela gde postoje udruženja žena, trude se da maksimalno donesu i pokazuju ne samo stare rukotvorine, nego i hrane. Zato što se i naša manifestacija bazira na to da bude što starije i što lepše da iznesemo ljudima da vide. Da, upravo to, negde prva asocijacija i na vaše udruženje jeste bogata trpeza, ali tako koja se predstavlja? Jeste, bogata je trpeza, žene rade, žene su vredne. Mi imamo i kao cilj da pokazujemo ljudima da je lep život na selu. I da jedna žena koja živi na selu, posebno u našem Torku, ima jako lep život, može da se druži, jer naše članice i naše udruženje i to promoviše, druženje. Mi smo... A šta biste vi izneli konkretno kao prednost eto života jedne žene na selu? Imamo svu prednost, ako hoće žena sa sela da se bavi svačim, može. Naprimjer, ja se bavim isključivo poljoprivredom, ja i moj suprug, ali zato to ne može da me spreči da idem i da radim ili da se družim ili da posećujemo druga sela. Sad mi imamo u subotu, znači sutra idemo u Alibunar. Znači nas tri idemo za Alibunar. Tako da se družimo, poznajemo se i lepo nam je. Mogu da vam kažem da nam je lepo. Lepo. Evo sad ćemo da čujemo od vas šta je to što ćemo eto 1. septembra imati prilike da vidimo na ovoj manifestaciji. Pa eto, mi smo došli na ideju da u ovim ludim modernim vremenima ipak sačuvamo ono što je ostalo od naših baka, od naših majki. I onda smo se dosetili da bismo mogli da napravimo jednu manifestaciju na kojoj će se prezentovati stari recepti. Znači, nazvali smo je Tajne bakine kuhinje, jer od naših baka prvo i od majki, evo sad i mi učimo još uvek, ja pogotovo, šta je ono što su one spremale kad su one bile mlade. Tako da je naša manifestacija koja... Eto vi lično, po istim tim receptima danas pripremate hranu? Pa pravim, ne toliko često, moram da budem... A šta je to što volite da pravite, a i nekada su vaše bake? Odnosno, da. Pa recimo, najviše volim da pravim, kažem, moram da naglasim da je retko, kvasno testo. Ne pravim ga toliko retko, zato što kao da imam neku tremu, da li će to da bude tako kao što je bilo kad se ranije spremalo, ali volim da spremam i klasične jela koje su se spremale u Torku, tako da prosto na neki način se trudim da otrgnem od zaborava, da tako kažem, te neka stara jela. I onda smo mi došli tako na ideju da napravimo ovu manifestaciju, nazvali smo je Tajna bakine kuhinje i veoma smo ponosne i srećne što je evo peto izdanje već ove godine. I propozicije, pošto je takmičarskog karaktera manifestacija, propozicije takmičenja su da se spremi recept na bazi, isključivo na bazi kvasca i da bude star recept, znači da bude od davnina. I onda naš stručni žiri, pošto imamo tehnologe u žiriju, ocenjuje naravno prvo izgled, pa ukus, pa... Lepo im je lep posao. Kako može da se postane žiri? Pa nema problema. Možemo nešto da dogovorimo. Dogovorit ćemo se posle emisije, nije problem. Tako da... A vidim i ovdje još ima zainteresovanih. Nije problem, dogovorit ćemo se. Valjda neće ovo biti, nadamo se, i sigurni smo da neće ovo biti posebno izdanje, pa ćemo vas rasporediti za neka dalje izdanja. Znači, takmičarskog je karaktera, ocenjuje se, znači, slani recept,
i dobijaju se nagrade za prvo, drugo i treće mesto, isto tako i za slatki recept. Takođe imamo još jednu kategoriju, to je najlepši štand koji mora da bude u etno maniru, znači da bude... Sad šta će žene izložiti, to je njihov, mislim, po volji, po njihovoj volji, ali da bude, znači, da bude etno. Etno. A da li je potrebno da žene vam pre samog takmičenja dostave koji će to biti recept? Ne. Ne. Ne mora da nam dostave recept, ali prosto, kažem, vidi se odmah, mislim, žiri odmah vidi da li je upotrebljeno nešto od sastojaka. I koliko imate do sada zainteresovanih žena? Pa znate kako, recimo, prošle godine smo imali oko 15 udruženja žena koje su učestvovala. Prve godine smo imali čak 19, tako da, eto, mi se nadamo da, bar ako ništa drugo da ostane, bar u tom broju, ako ne i više. Mi želimo i pozivamo da sva udruženja koja... I da li samo žene mogu da učestvuju uopšte na ovoj manifestaciji, ili možda ima zainteresovanih i muškaraca? Pa znate kako, ima tamo i muškaraca. Ali zainteresovanih da prave nešto, jeste? Do sada nismo imali. Do sada nismo imali, oni uglavnom muškarci koji dođu su u svoje suvozače ili pomažu ženama da je podrška, tehnička podrška, tako kažemo. Ali A ne smemo da zanemariti taj moment da čak i kažu da su muškarci bolji kuvari od žena? Naravno. Evo, možda izazov da pozovemo sve. Pa, neka dođe, zašto da ne, ne mora da znači da... U torku ne postoji diskriminacija, čuli ste? Uopšte. Polna diskriminacija, ne. Da, hvala vam puno danas što ste bile moje gošće. Pozivamo sve još jednom, dakle, da 1. septembar, to je subota, je li tako? Jeste subota, da. Da dođu u torak i da posetu, koliko nisu to prethodnih godina, da vide zapravo čemu se radi na ovoj manifestaciji, i vama želim da i dalje ovako usrećujete i sve posetujete, a i sve žene. Hvala vam. Hvala vam. Mile Puškarić je zrenjaninski autor satiričnih i humorističkih priča, čija zbirka Tvrdokuvane priče broji preko 30 naslova. Pisanjem se, kaže, bavio oduvek, a vetar u leđa dali su mu drugari koji su hvalili njegov rad. Osnovni motiv priča koje Mile piše jeste apsurdno stanje koje građani Srbije svakodnevno doživljavaju. Kroz redove gotovo svake priče može se osetiti Nušićev duh i uticaj. Uvek mi je lepo išao i lako išao, za razliku od matematike, fizike i ostalih prirodnih nauka. I jednostavno, ajde, krenuo sam da pišem. Priče pokazao jednom drugaru, drugom drugaru. Posle su došle društvene mreže. Krenulo je. Slao sam priče na konkurse i eto. Ja volim da čitam satiru i stalno kopam da nađem nove. Moram imati uzore. Moram se sa nekim uporediti. Volim jako Bulgakova, zbog njega sam maltene i počeo da pišem. Naravno, Gogolja, Nušića, Domanovića, Bohumila Hrabala obožavam, Kišona. Ima stvarno jako puno ljudi koje volim da čitam. Suština je da od ovog nema neke zarade. Ako neko misli da od umetnosti može da se živi, da može da se, eto, imam neko primanje samo od toga, slaba vajda. Bar od pisanja, za ostale grane umetnosti nisam siguran, ali jer čovek mora da nađe sam izdavača, da sam finansira štampu knjige, da posle smisli gde će biti distribucija, da organizuje knjižene večeri. Sve to radi pisac, umesto da bude obrnuto da to radi izdavačka kuća, ali jednostavno to kod nas tako ne funkcioniše. Mile kaže da je on primjer pisca koji radi u neuslovima, ali i pored toga ne da se pokolebati, već istrajava u svom pisanju. A zbirku Tvrdokuvane priče čine radovi koje je autor stvarao 4 godine unazad. To je borba večita. Imamo jedan kompjuter, deca gledaju crtaći, igraju igrice i onda bukvalno ako neko piše u teškim uslovima, to sam onda ja. Jer pišem usput, da li na papiru, da li imam gomilu hartija tamo na poslu, pa 3-4 reda napišem, zaboravi se to ako neka ideja dođe. Vidi, ja, pošto malo da se hvalim, ja dosta pišem. I ta zbirka je rezultat pisanja recimo nekih 4-5 godina. I ja sam napravio neki odabir priča koje nisu baš toliko satirične, kao što pišem recimo za Novosti i Politiku, koje su, eto, trenutno aktuelne, nego koje bi mogli da se čitaju za nekih 10 godina.
da ne gube na nekoj aktuelnosti. Ja imam priča stvarno mnogo, recimo 200, 300. Imam priča još za dve knjige, sigurno. Ali evo, ovo je prva knjiga koju sam ono, s teškom mukom izdao i dugo sam je čekao i drago mi je da je, da su i korice tako lepo ispale. Inspiraciju pronalazi u svakodnevnom životu, odnosno u situacijama koje prihvatamo zdravo za gotovo, a upravo se tada nalazimo u ulozi žrtve. Po meni je svako ugrožen. Svako ugrožen i nažalost dosta se naši građani prepoznaju, dobro si to kazala, prepoznaju u stvari u ulozi žrtve. Uvek je eto jadni mi, eto šta nam rade, pa verovatno se to i odrazilo na neke priče, ali uvek sam nekako se trudio da na kraju ta žrtva na kraju nađe načina da prevaziđe neki problem. Za svoju priču Kulise Mile je osvojio nagradu Rade Brka, potom počinje da piše za Novosti i Politiku, a nedavno je završio svoj prvi roman. Veliku podršku u svemu pružio mu je jedan od najznačajnijih zrenjaninskih pisaca, Radivoj Šajtinac. Napisao sam roman, poslao sam ga na neki konkurs, sad vidjet ćemo šta će da bude. Malo sam ja i ne samo ja, mnogi skeptični što se tiče tih konkursa, ali taj sam konkurs odredio kao, to ti je rok, čisto kao rok do kog moram završiti taj roman. I presrećan sam. Mnogo mi je više on ispunio nego pisanje priča. Priča napišeš za kratko vreme, roman ipak. Pa s nekim pauzama, nekih dve godine. Radivoj Šajtinac mi je pisao recenziju za knjigu i prilično me nahvalio. A njemu sam zapravo prvom odneo, pošto znam da je jedan od zrenjaninskih najznačajnijih pisaca, njemu sam odneo prve priče koje sam napisao i on je rekao samo napred, ne štedi nikog, piši, piši. I on mi je zapravo prvi dao krila. I ja sam mnogo veće samopouzdanje seo i pisao. Mile Puškarić se nada da su njegove priče nekog uvredile, jer to znači da radi dobro. Tvrdi da će ga porodični, muško-ženski odnosi i dečija logika uvek inspirisati, a nada se da će uskoro izdati roman. Knjigu Tvrdokuvane priče možete kupiti u Zrenjaninskoj knjižari Teatar. Prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. Drago mi je da ste ovo nedeljno posle podne proveli uz emisiju Vikendice kao i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu i to upravo ovde na Zrenjaninskom bazenu. Kao što imate prilike da vidite, ovde sve teče uredno, kupališna sezona je i dalje u punom jeku, možete ga svakako posetiti i rashladiti se ukoliko to niste do sada učinili. Ja vam i za sledeću nedelju za 17 časova zakazujem opet druženje sa svojom ekipom na nekoj novoj interesantnoj lokaciji. Uspešan početak nove radne nedelje za one koji sutra odlaze na posao, a za one koji možda idu na odmor, da se lepo provedu. Hvala još jednom.